30. nedelje mode otvorena je u galeriji Progres izložbom kravata Nataše Šarić. Stigli smo do drugog dana 30. Amstel Fashion Weeka. Drugi dan nastavljen je u Studentskom kulturnom centru, a tada smo videli diplomske revije studenta sledećih univerziteta. Reč je o Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu. Potom su se predstavili diplomci Megatrend univerziteta. Francuska visoka škola za modni dizajn predstavila je ono najbolje svoje diplomce.